Stručnom seminaru koji je u subotu održan u sali Skupštine opštine Šid pod nazivom Pružanje kulturno osetljivih usluga i prevencija stresa, sagorevanja i sekundarne traumatizacije kod pružalaca usluga prisustvovali su lekari Doma zdravlja Šid i Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Ovaj edukativni skup o mentalnom zdravlju izbeglica, tražilaca egzila i migranata u Srbiji je organizovan pod pokroviteljstvom Evropske unije. Sam program razvili su i zajedno sprovode predstavnici Svetske zdravstvene organizacije i udruženja mreža psihosocijalnih inovacija na osnovu istraživanja koje se kontinuirano sprovode od 2013. godine. Cilj svega toga sveobuhvatno je da se lokalne samouprave u Srbiji koje su tokom niza godina, sad unazad, podnele dobar deo tereta migrantske krize, izbjegličke krize, budu na neki način potpomognute i na ovaj način. Ova konkretna stvar danas se tiče obuke zdravstvenih radnika, lekara, medicinskih sestara, a i psihologa koji rade ili u migrantskim centrima ili u zdravstvenim ustanovama, za pružanje kulturno osjetljivijih zdravstvenih usluga i istovremeno za bolje upravljanje i bolju prevenciju stresa, sekundarnog psihološkog pregorevanja i prevenciju sekundarne traumatizacije samih pružalaca usluga. Pošto rad u takvim stresnim situacijama može da bude takođe akcelerator stresa, kada još postoji kulturološko nerazumevanje, kad neko nešto kaže i misli nešto drugo od onoga što čuje onaj koji ga sluša, to može da generiše stres umesto podrške koja kroz taj odnos treba da se dešava. Tome, takvim znanjima i veštinama je ovaj kurs namenjen i njega direktno sprovode Svetska zdravstvena organizacija, već sam pomenuo, ali i naši eksperti iz udruženja Mreža psihosocijalnih inovacija. Oni su magistri i doktori psihologije, oni su istraživači, oni se dugi niz godina bave ovakvim obukama, ali se i dugi niz godina bave i migracijama, i migrantima, i zaštitom mentalnog zdravlja migranata. Tako da je iskustvo veliko i na taj način odatle se crpi njihova ekspertiza. Još jednom kažem, sve se ovo odvija, postoji druge aktivnosti pored ove koje sam malo detaljnije opisao, kroz koje Evropska unija pomaže upravljanju migracijama u Republici Srbiji i mi se pod tim kišobranom, da tako kažem, organizujemo zajedno sa našim partnerima u lokalnim samoupravama. Kroz program koji zajedno realizuju Svetska zdravstvena organizacija, program Ujedinjenih nacija za razvoj, Međunarodna organizacija za migracije i Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge, opština Šid je do sada dobila jedno terensko vozilo za dom zdravlja namenjeno za prevoz migranata i domaćeg stanovništva.